Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. 5%, oj, vidi bre, kako je brzo sad. Molim te, snimaj, mora se vidi. 2000 years later. Danas, brate. Pre početka klipa, sponsor ovog videa je website U2Key. Ukoliko želite odlične cene za legalan softver, U2Key nudi širok dijapazon zanimljivih ponuda, a ovoga puta su vam pripremili i neke akcije. Između ostalog možete nabaviti Windows 10 Pro OEM uz popust od 24% uz naš discount kod X6. Ukoliko radite u Office-u, tu je 2019 Professional Plus verzija. Isto važi i za ovu ponudu. Iskoristite naš kod X6, a u opisu imate još zanimljivih ponuda. Veliko hvala U2Key što je odlučio da sponzoriše ovaj video. Pozdrav Sekiraši! Pozdrav Sekiraši! Stiglo nam je konačno jedan laptop. Šta je problem kod ovog laptopa? Ok, dolazi ovaj fancy torbici. Ovaj laptop ima hard disk od 1 terabajt i mega je spor. E sad, ovo koristi student, ako sam dobro razumio ovo, tako? Da, drugar, svaksa. Tu je i ole. Šta je osnovog računara, vi kako čovjek vodi računa, stavio je ovo, to volim da vidim. Core i5 7. Generacije, Radeon grafička karta, ali taj hard disk se toliko usporio i ovaj laptop se toliko usporio da je to sramota. Pošto nemam drugi reč da izrazim, svoje nezadovoljstvo upalio sam i bukvalno sam se šlogirao jer nemoguće raditi za ovaj laptop. Želim da osjetite istu patnju koju sam osjetio ja. Evo, upalit ćemo ga. Kako mu je baterija, ole mu, dobra? Očajno. Očajno. Znači mora mora na punjač. Dakle, ideja je da u laptop, to je da ga osvežimo tako što ćemo na mesto hard disku baciti SSD. Čovjek nije stavljeno nikak igre, tako da smo za 2000 nara našli ovaj 120 GB Kingston u pitanju SSD NAU 300. Ali to će napravi ogroman impact na performanse. Druga stvar, primetio sam da ima jedan slot od 4 GB za memoriju. Već je naručeno dva puta 4 GB, pošto ćemo ovo provati da budu iste memorije, da nemamo tu vrstu nekompatibilnosti. Pa da li je moguće da je toliko na lošem stanju? Inače, ovo da znaš, možemo da izguglamo i da na mestu optike, ako ne koristi optički drive, kupi svako bay i onda se tu baci SSD. Znam kako izgleda. Znaš kako izgleda? Ok, to će tebi dosta nagledaš čoveku, sjena pogleda, podiže operativni sistem i to traje. To traje, molim ti kocka, priđi. Da ljudi osjeti još više patnje. To mora, ono, ne bi bilo loše da staviš manualni fokus pa da napriš vertigo na efekt. Prilaziš mi kamerom, a odzumiraš. Da bismo utvrdili koji tip memorije koristite i koja memorija u pitanju su mikroni na 2133 MHz, memorija je certifikovana na 2400 MHz, u pitanju je SODIMM DDR4. CPU za instalacije je trajala, koliko biš, nekih sigurno 5 minuta CPU za instalacije trebalo. Dok pokrenem Microsoft Edge, dok ovo, dok ono... Pogledaj, još, evo sad je tu ušao, ok, sad da kliknemo. Jezivo. Či ne može, brate, ovo, ja ne znam, računar, dobrodošli. Pa čak ime pogrešno. Jel imaš neki mišti za ovo? Ne znam da li je u torbi, ako nije u torbi, onda ga nije ponao. Nije ponao, a? Pogledaj ti koliko se ovo butuje, šuje. Mislim, ok, definitivno je... Ok, sjajno. Još ti je mali prekidač. On. Čak se ni miš ne vidi, šuje. Znači, ne može ovaj kocka umire. Sledeš, znaš, kada... Što je boot sekvencija? A stvarno je sve... A sve je pogrešno, čak i piše... Piše računar, pa onda piše dole dobrodošli. Ok, dobrodošli je Windows dodelio. Zato je bitno se koriste dijakritički znakovi, jer nosto pričamo o tome, ali ne vredi. Pogledaj ovo, znači ovo još uvijek traje. Hard disk je toliko zađubren da ja ne znam. Bukvalno, zamisli CPU-Z-ku i downloaduješ i instaliraš 5 minuta. Klikneš, znaš ono kad vidiš na tabu između CPU-Z-a, on tu ima ovako lag. Mislim, ušlo je. Evo sad ovako, miša, ok, dobro. Ja sam dvokliknuo, dakle zadao sam u komandu. On sad radi. CPU-Z je napravljen tako da je light, mislim, da se istog momenta upali. Pogledaj. Evo ga, aha.
Gledaj, kao da je lepo je, ali obrnuto. 5%, 5%, uj, vidi bre, kako je brzo. Molim te, snime, mora se vidi. 2000 years later. Danas, brate. I, onda delay. O! Stili kako se istrta, pogledaj sad ovo između tabova. Čak i tu ima mali delay. Ok, sad vidite u ovom momentu da su u pitanju mikroni. I jedan slot je pun, jedan slot je prazan. Tako će tu definitivno doći nešto bolje. AMD Radeon ima, znači, diskretnu grafičku kartu sa 2 GB memorije, to dosta pomože u radu kada bude bio normalan računar. Ali ovo sada je nevjerovatno. Sad, za početak, dok ubacim ovaj Bay Fioku, što je po meni bolje rješenje, Jola je naručio eksternu Fioku od... za hard disk, koju praktično ubacuješ hard disk ovakav, odnosno SSD ili hard disk, u tu Fioku košta 1000 dinara, ali pitanje je li si pavio, tako, šta je pitanje? Da si pavio, eto, i... pazi, on ne može dole, kad idem dole na... što neće pojavi taskbar. Evo kliknem ovako. Dok i prihvati je power. Dobro, jasno je kao dan da moramo da ga otvorimo. Kada budemo bacili SSD i budemo instalirali operativni sistem, ovaj laptop će bukvalno da poleti. A u tu eksternu Fioku ćemo da ubacimo hard disk, kasnije može se ubaciti direktno računar. Uglavnom, vadimo mu izvor napajanja. Idemo u inspekciju, vadimo ovaj USB ovde. Dakle, ovde ide jedan standardni šrafcik, jer šta vam uvijek preporučujem toplo, to je da samo malo otvorimo i izvučemo. Ne, tamo, tu sam mora ovde, skroz bateriju. E, zašto je to bitno? Pa da jednostavno ne bude sve radilo. Sad, Jole, tebi ovde kao da fali jedan šraf, ili odnosno kolegi fali jedan šraf. Gde ti jedan šraf ovaj ovde? Očigledno fali. I ovde fali, gledaj. Znači, i na tom nivou imam problem. Ok, vidjet ću da li imam neke zamjenske šrafove, i ovde fali, gledaj, dva. Neko je ovo već otvara izgleda, ili pokušao otvoriti. Da, vidiš, ovde fali dva šrafa. Da. Nisam servis. Sad ćemo to nisam servis. Ok, to je ovaj tip šrafova, sad da li ćemo naći ovakve šrafove? Vidiš, čak i ovde nisu duži šrafovi. Ovdje su drugačiji, u sredini ćemo, znači ovi išu ovde. Čak nisu nisti šrafovi, jole moj. Znači, otvaramo defini. Da, ovo je defini, otvarno, pa vidi si po... Da, možda je ovaj laptop i nekad ima 8 GB RAM-a. Pa ga je neko skratio. Uglavnom, videli ste da je jedan slot prazan, zato je gotivan CPU, zviš što vam odmah kaže. E sad, daj mi celo one šrafove tamo i raspodelit ćemo se u dva taktička tima, Jovane. Ti si taktički tim koji ćemo nazvati Alfa 1. Razumeš? Alfa 1, ti, Alfa, tražiš nešto slično ovom šrafu. Ovde. Da. Među šrafovima. Sad, ti ga otvoriš, vidiš da sam ih, ja sam ih grupisao, znači ovaj i slično. Da, znači može da se... tražiš taj navoj i šraf sličan tome. Da, i slične dužine. Da, može da bude i malo kraći, koliko vidimo ovde. A ja... Alfa 2! Skinuli smo sve šrafove. Dobro. Definitivno... nam sad treba nešto plastično da je onako podupremo. A sad ima i po sredini, ja još taj nisam video. Ok, ovde... nešto slično tome. Baš i teže. Bitno je da navoj bude, da bude sličan. Da, ali treba prečni da bude isto. Ovi bi mogo ti bude... ovi bi mogo ti odgovara... sivi, ja? Ako odgovara navoj, da. Ne, deblje. Sumnjam da ćemo... Gledaj, straži, pa možda naletimo na neki, brate. Stara platna kartica, plastika. Vidi se da je korišćena. Zašto ona služi? Pa ona služi upravo za ovo, sada ovako ćemo ovdje da napadnemo laptop. Da, neko je kada je otvarao ga je ovdje izlomio, vrati. Da je kod Kensington ove bravice je onako baš lepo izlomio. On sve to da sam utrošnje stane, znaš? Što kako, stano? Da. Stano? Da. Ti si već to pogledao, a? Pa da, ima na YouTube. I ovdje ga vadiš. A, znači ovom vadim ovako? Dijelovi, da. Skidemo tastaturu. Da, samo polako da ne otkineš tastaturu. Super, viš. Pa se kažu Jole glup, nije Jole glup. Još Jole to, dečko lepo istražio, pa ne, učio sam.
naučio sam ja Joleta, vrate, Jole moj. To je takozvano RTFM pravilo. Uglavnom, za ovo postoji specijalan alat, ali plastika, plastični alat, ali u principu možete i ovako da ga otkrivite, samo je bitno polako. Pazi, ne polovimo plastike, a? Nećemo polomiti ništa, vrata, pa nema, znam ti izgleda ovo dramatično, uvek izgleda tako, ali... Ne, nego, ako možda... Ali neko je ovo već, kažeš ti, otvarao, znači šta je tu rađeno tačno, mi nije baš najjasnije. Piše, ovde je puklo. To je puklo. Da, već je bilo puklo. Da, on je stvarno znači, stari, neko... jeste, nije ga čuo, mislim, nije on ga nije čuo da ga treba, iskreno. Pa šta mu je radio, rodi? Može još neki šaf, ne? Sve si zove. Pa nema više šafove, ja sam sve šafove, sad, ha! Možda je do ovoga. Možda je ovde, ali ne vrem. Ne vrem, to se dodatno vadi, znam. Ok, polako, ne želimo nigde nešto. Pazni, kod ovih stvari kad radite, jednostavno, što bi se reklo, ne želite. Ne postoje šafovi, mogu ti reći. Ne postoje. Ne postoje. Imao sam negde na ti te šlakove, stanje moram pogledam. Dobro, gledaj, samo ćemo malo strategički drugačije da ih ovaj, stavim. E sad, može se desiti... Jesi izvadio te to da imaš, na bakari? Da imaš šlafove ove, ispod ovoga nogara. Viš to. Ovo je možda... Jeste, ispod nogara. Ispod nogara ima, ovde. Da. Znaš, evo viš. Skineš ovo i onda je tu šraf. Inače, kada otvarate neki laptop, uvijek pogledajte da li na internetu već neko to pokušao da uradi. Viš, Jola je ovo našao, tako da je ovo jako, jako korisno bilo. Pogotovo za ove starije, sigurno niste prvi na svetu koji tvari laptop. Mada ja uvijek volim upgrade laptopova kad se skine samo donji poklopac. I skide se donji poklopac zapravo. Donji se skide? Da. Daj da pogledam, Jola, ne zbunjaš. On ga je okrenuo celog. A se skide gornji, stani? Kod gornjeg se vadi. Ali, ovo što sam ti rekao, on je tu isto išao sad kao sti i onda ga tek okrenuo. Sad viš ovaj šraf kako je zaglavio se ovde. Osto, a? I treba mi neki jak... Kako mrzim kad se to desi, sad za to postoji fora sa jakim magnetom, ali ja taj jaki magnet nemam i sve hoću da uzmem taj neodijumski neki da imam, da mi se jednostavno nađe u ovakvim situacijama i ne vredi. Ne vredi, ne uzmem. Ok, šraf je ovaj jedan jednostavno zapekao i bez njega ovo se neće odvojiti ostatak. I to je mnogo kretenski urađeno. Taj neko koji je ovo već otvarao je stvarno idiot. Znači, stvarno nemam problem da ljude nazvajem idiotima kada se ponašaju kao idioti. Ti naš otvorio si ga ovde i otvorio si ga ovamo i ni levo ni desno. E sad, da bismo ovo skroz skinuli, i da bi je ekran praktično ostao gore, utvrdili smo problem gde je. Dođemo. Gledaj šta se događa kad okrećem šraf. Viš, okreće se ovo celo. E sad, Jole, dođi ti ovim klještima, drži ovo. Samo ga stegne. Evo ga, držim. I drži, i to drži. Sada, ova šarka može da se odvoji. Top. E, vidiš, umjesto ovoga optičkog drajva tu može da se montira. Uglavnom, ovo je bio problem. Sve pogledaj, jel oblajznulo je. Stavim ga, stavim ovako. Edi ga. E sad, ovo ćemo sačuvamo. Neka ga ovdje. U principu, situacija nije alarmantna što se tiče čišćenja. Ti ćeš sad da uzmeš ovu četku. Da odeš tamo i samo ovako da ga iščetkaš. A ja ću... Sa druge strane, još ispove taj šraf, koji definitivno... Prvo sam mislio da je neko stavio divljački šraf, neki drugi, ali nije. E, dolazimo do samog laptopa. Ovde je memorija, i bilo bi super da sad imamo memoriju, ne moram opet da ga otvaramo. Jednostavno vidite da je jedan slot prazan, dakle imamo 4 GB, može i ovde se ubaci. Ono što nas mnogo zanima je da očistimo ovaj hladnjak. Tu definitivno treba se očisti hladnjak i da zamenimo hard disk. Pa imamo ovde ovu nalepnicu. Donesi onaj industrijski fen, jel da? Najbolje svetske termalne paste, padovi, tečni metali i hladnjaci za PC entuzijaste. Thermal Grizzly je zvanično stigao u Srbiju. Sekiraši, entuzijasti, šta čekate? Pravac VIP House ili naručite sa njihovog sajta viphouse.rs. U opisu imate link.
najbolja stvar ikada. Ok, jedan šraf smo skinuli, drugi skidamo ovdje, na treći se ne drži. I vadimo hladnjak, odnosno ventilator, da budem precizan, ovaj šraf ćemo staviti odmah ovdje. I ovdje imamo standardni problem za laptopove, evo Jole da i ti vidiš. Tako zvano ćebe. To je sad blokiralo celu priču i jednostavno se greje. Sada ovaj cijel heatpipe sistem da objasnimo ljudima šta se ovdje tačno događa. Viš, ovdje je procesor, a ovdje je grafična karta. I on ima cijel jedan sistem, možemo hoćeš da mu zamenimo termalnu pastu. To sad ti donesi odluku. Ja sad ne znam, ali ovo definitivno treba da se izduva, ovo ćemo sad da stavimo ovako. Ovdje ćemo tisto da uradimo. Samo držite obavezno ventilator, pošto je ovo baš jako. I ništa više od toga ne treba. Kad hoćete brzinski da odradite ovo, i on kao čisto, znaš, kao majster mora da dune da malo. Evo ga, kocka mi sudovi sa druge strane, mičnik. Izdrži kole. Živit ćemo. Dakle, hoćemo menjamo termalnu pastu, Jovane. Pa ne znam. Pa ne znam, pa ne znam, pa ajmo. Daj mi sa stola, imaš tamo na stolu termalnu pastu. Znači morate odgovarajuće nađete. Sad koji je, ovaj je tanji, treba mi... Je li ovaj sa 4? Ne. Što ne bi zamenio ono zašto si otvarao laptop prvo? To je tako lako zameniti da... Ne želim da se blamiram. Dakle, samo je bitno da nađeš odgovarajući. Tu nikada ne žuriš. Odlučili smo, pošto nam je stigao čikinera, upravo stigla nam je klopa, a mi majstori moramo i da jedemo, i volimo da jedemo, tako? Tako je. Da zamenimo samo hard disk, pa ćemo kada sljedeći put budemo stavljeni memoriju, da menjamo i termalne paste. Jer nas, u principu, ovo najviše zanima. Kako se menja hard disk, mislim, evo. Nema neke prevelike filozofije. Cijelo u kući što je još jedan, još nisam ga vidio, Jole, nisam ga vidio. Hoće da nas zavade, hoće da nas prevare. Dobro, odnijemo cijel kontroler. I sada sa ove fioke... Skidamo, ubacujemo SSD. Svi podaci ostaju na ovom hard disku. Ej. No. To je hard disk, jesi normalno, brate. 80 decepta. Koji je usporavao malo nakon. Pa sada je možda završio ti karijeru. Ali, znaš, ako mi je drago što smo uhvatili to na kameri. Da ne bude posle, a ti si, on je, Dule, nema pojma, nubina. Ja sam glupi youtuber koji ću da optužim Dulete da mi zeznu računar. Joj, koliko sam glupi youtuber ja. Znate tačno o kojem pričam, znaš i ti, dobro, da si ispo glupa. Sad pažljivo sa njim, to nam je Čedo. To ta priča jeste. Ok. Opet ćemo ovdje pazimo na flat kabel, polako ćemo da ga ubačimo. Vrati se na mesto, svugde klikni kako treba, lepo je lego, jeste. Inače, imat ćemo jednu priliku, sad kad budemo instalirali operativni sistem, nabili smo motorizovani slider, pa ćemo napraviti timelapse dok motorizovani slider ide sa lijeva na desno. Mislim da može bude jako zanimljiv taj timelapse. Ok, SSD instaliran, ventilator na mesto. Neko kad je šrafio je pritisao ovaj kabel, vidiš kako je spljeskan. Jer ga je stavio preko ovog ovdje. Znači na sve to mora, brate, da vodiš računa kad ovako nešto radiš. Znači ovo je stvarno, brate, balvan radio neki, a ja ovo ne kapiram, majke je mila. To drugar sam pokušao da otvori. Nije. Ne znam, nije ništa rekao, znaš, pitao me da ubrzam laptop, da nema SSD, da mu RAM uvek preopterećen, da se pali 10 dana. Dobro, definitivno 4 GB malo. Da ovo je M2-ka. Da, ali ovaj... BIOS? Ne, ovo ti je LAN kartica. Aha. Wi-Fi karta. Aha. Znaš, tako da na tom nivou je ovaj fora. Aha, jasno. Dobro, ništa, ajde sada da ga sklopimo, isto kao što smo ga... ...rasklopili. Još optika. Ona je sad tu problematično šetala, ali skinut ćemo celu optiku, uglaviti i ovde, onda kad ovaj šraf prođe kroz celo kućište, leći će i optika. Pobeže ti, Jovane, pobeže, ostavi me samog ovde da... Ne.
Kaže, ne, a nigde lika. Lik nesto. Prvo ćemo upasti malo s leve strane, s ove strane ovde leve je ovaj D-sub konektor koji je malo pre bio problematičan kada smo sve zatvarili. A onda ćemo s ove strane morati malo da upadnemo prvo još pod uglom. Ovu šarku ćemo spustiti dole da bi postoje, op. Ovako. Da bi postao clearance za optiku, viš, jako je nesrećno rešeno zatvaranje ovog laptopa. U stvari, skapirao sam sad da nije toliko problematično rešeno, zapravo cijela optika treba se izvadi, ne treba prvo nju da stavimo. Eto, viš, ja sam malo glup ispao. Tako da nije frka ispasti glup. Frka je kad ne priznaješ da si glup. To je frka. Najgori su ljudi koji neće priznaju da su ispali glupi. To su, jednostavno rečeno, loši ljudi. Konektori upadaju, to sve jako brzo legne na mesto. Da, ali zaboravi smo na ono. Jole, dolazi vamo. Sada mi treba tvoja stručna pomoć. Slušam. Znači da bi šarka upala ovde. Držimo ovaj drugi deo, a? Da, mora se držati drugi deo, znači mnogo je glupo rešeno. Upade prst. Sada treba ovo. Opet uzmi ovo, uzmi klešta. I to je ovaj crveni šraf, čak i drugačiji. Ne, ajde, bio duši. Lafi. A sad vidjet ćeš gde ja prođem, tu moraš da ga staviš. Veš ti kako to pravi muškarci rade. Dva muškarca drže. Uf. Dobro, pusti. Ostatak je relativno straight forward. Moment, samo se ispritiska i on upadne, a optika tako rešena da praktično upadne ovde i klikne gde treba. Evo, okay, sad nećemo skroz da ga pritiskamo, hoćemo ovde malo ovako. Šta je sa forom? Nećemo sa šrafove, znači to je jedan najveći grešak koji možemo da uradimo. Šta ako nismo sve uradili kako treba, šta ako nisam povezan? Znači, sad ćemo samo da stavimo bateriju, sad je lokovano, tako jeste. Da zaključamo, da priključimo na struju, dokrenemo laptop i gdje mi vidimo da li ćemo da se upali. Ako se on upali, onda idemo na instalaciju operativnog sistema i svega ostalog. Dobro, baca sliku. Vidim i ovdje operativni sistem na ovom SSD-u. Sjajno, vrate, pa ovo je, okay. Ovdje imamo operativni sistem koji je su neko skroz drugog računara i on sad će da dodeli mu sve ono ove živo. Bilo bi sjajno ako bi kocka mogu edito stavi ono podizanje operativnog sistema i ovog gdje on sad praktično mora sve da novo izratira. Znači, apsolutni hit, vrate. Pazi, već je ovo brže durati od toga. Od paljenja. Evo ga. X-Gaming, da. Ovde je na X-Gaming. Brže ga upalio. Brže ga upalio. Pazi, još nema nikakve instalirane drajvere, ništa nije dodeljeno, ja ću brže. Nestvarno, vrate, znači, nestvarno. CPU-Z, kako sad dolazi? Evo ga na desktopu. Gde? Evo na desktopu. Sad konektuje sve. Da, čuli smo i zvuk, dakle imamo i zvuk. Pazi, nikakvi drive, mislim, nije podigao drive za grafičku kartu, radi upoznanje, isto jedna stvar, updateuje Steam. Znači, i pre se podigao, ne mora kocka, se mučiš u editu, ovo je definitivno bilo brže. Nestvarno, brate, znači, nestvarno. Zamislite kad se reinstalira, kako će... Da, kad budemo, da, što kaže, čeka se, bude reinstalirao operativni sistem. Okej, ajde se ne tupio nogu, samo treba zašrafimo šrafove, ovo ćemo definitivno da ugasimo. Da ne gubimo vreme i da pustimo taj lepšu instalaciju operativnog sistema. Ok, Sekiraši, suština je da smo sve utegli, podigli smo operativni sistem, nadam se da vam se mnogo sviđa onaj kadar sa slajderom, jer što se plus slajder ovako okreće, to je kamera se okreće i s levo na desno, mnogo skupo izgleda stvarno. Ja čekam da tu uradimo nekim uređajima. Podigli smo novi operativni sistem,
gde mi je Mišonja, CPU-Z, da li hoćeš, da, hoću, vidi ovo sada, bam, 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 i to je to, mislim, ok, ovo nije neki test, ali setite samo koliko mu je trebalo vremena. E sad, u jednu ovakvu fioku će se ubaciti hard disk, mi smo ovdje ubacili čisto probe radi, i snimit ćemo ili nećemo, nebitno je, kada budemo stavili još 2 gigabajta, to je 4 gigabajta rama, ukupno 8, i to će napravi enormnu razliku kod ovog laptopa. Uglavnom, ovo je opet mašina koja može bez problema se koristi. Ovo je bila još jedna epizoda, htio sam kažem da ne topimo mnogo, ali nije ta epizoda, još jedna epizoda Nissan Service, moje ime je Dule, Next Forum, Natiko Animan, a mi se uskoro vidimo u nekom novom klipu, recenziju, šta god to bilo. Ćao sam!